Drago, dobro jutro, još jednom želim i ja tebi, naravno dobro jutro svim gledaocima našeg Uranka, a ja vam šaljem veliki pozdrav iz prostorija kompanije ASE, u čijem je sastavu i PayTen kompanija koja je organizovala drugi po redu hakaton za koji se prijavio veliki broj mladih programera, takođe svih onih koji žele da kreiraju određene aplikacije i da unaprede platnu industriju. 9 timova je ove godine učestvovalo na hakatonu, a ja imam veliko zadovoljstvo da vam predstavim članove prvo plasiranog i drugo plasiranog tima. Ovoga jutra razgovarat ćemo sa Aleksandrom Jovanovićem, koji je član pobedničkog tima, Matrijam, takođe tu je i Tina Tomanović, drugo plasirana, njen tim se zvao IT Girls, ali naravno da smo se ovoga jutra sastali sa njihovim biznis mentorima, pa ćemo tako razgovarati kako je izgledala saradnja i priprema sa Aleksandrom, naravno sa njegovim biznis mentorom, gospodinom Jovanom Milašinovićem. Tu je naravno i gospodin Bojan Dornik, koji je direktor razvoja PayTena, kao i Tinin mentor, i naravno Dušanka Tišma, project manager PayTena, sa kojim smo i najavljivali ovaj hakaton. Naravno da smo bili nestrpljivi da čujemo i rezultate, a šta su to oni osmislili, kakav je zadatak bio sa njima, sada ćemo o tome razgovarati. Ja vam čestitam i želim dobro jutro. Hvala Mašo, hvala vama na pozivu. Hajde da čujemo šta vam je privuklo pažnju da se prijavite na ovo programersko takmičenje, i sad nas naravno i sve zanima kako ćete i potrošiti vašu osvojenu nagradu, a to je pola miliona dinara. Pa svakako me zainteresovao, hteo sam da učestvujem konačno na nekom hakatonu, treća smo godina, pa mislim da sam dovoljno kompetentan za to. Moj drug Stefan, koji je isto u sastavu mog pobedničkog tima, je učestvovao i prošle godine, tako da smo za hakaton svakako već znali. I ništa, odlučili smo da se prijavimo sa namerom da osvojimo jedno od prva tri mesta. I to ste i uspeli. I da. Kako se osjećate sada nakon ostvarene pobede? U kakve svrhe će otići nagradu? Kakav dalji razvoj ideja? Pa svakako, osjećamo se super. Nagradu smo podelili na jednake delove među sobom. Petar i Katarina će verovatno to da potroše na nekom putovanju, da idu zajedno. Ja ću da dokupim malo sebi opremu za računar. Umeđu vremenu ćemo i da častimo drugare, čisto da bude tako da ništa specijalno. Studiramo... Vi studirate, rekli ste, treća godina kog fakulteta? ETF Beograd. Tako da... Sigurna sam da će vam to poslužiti i za dalju inspiraciju i za unapređenje znanja, čuvši pažljivo kako ćete sve to organizovati. Sad nas sve zanima, kakav je zadatak bio pred vama i pobednička ideja je bila koja? Pa... Da kažemo, tema hakatona je bila na što bolji način, tačnije, napraviti aplikaciju za POS aparat koji će raditi na Android operativnom sistemu. I naša pobednička ideja podrazumevala je sistem plaćanja za poljoprivredna gazdinstva i domaćinstva, gde, da kažemo, poljoprivrednici imaju lakše uslove i da plasiraju svoje proizvode, opet da vode neku evidenciju sebi na najjednostavniji mogući način, kasnije i da se udružuju, da kažem, u neke online zadruge, tako rečeno, i u skorije budućnosti, recimo 3-4 godine, naš biznis model je podrazumevao i da će moći zajedno da izvoze svoje proizvode. A i da se implementiraju na tržište rada i da možemo i u perspektivu i da pratimo sve to, jer olakšavate u mnogome. Tako je. Mi smo napravili potpuno jedan biznis model i okvirnu tržišnu strategiju, koliko god je to bilo moguće u tih 48 sati. Tako da verujemo da je ideja dobra, da će, ako ništa, neko iskoristiti, možda i mi budemo radili na njoj, vidjet ćemo. Naravno, pratit ćemo još jednom sve čestitke. Ovoga jutra, kako ste čuli, razgovaramo i sa Tinom Tomanović ispred tima IT Girls, drugoplasiranog tima. Želimo i vama dobro jutro, čestitamo. Čuli smo sada pažljivo od Aleksandra šta su oni projektovali, odnosno osmislili, a vi ste prionuli na kakav rad tokom hakatona? Pa nama je bila ideja da omogućimo... Znači, pošto pravimo aplikaciju za POS terminal, nama je bila ideja da omogućimo uplate humanitarnih donacija pri plaćanju na kasi u prodavnici, da možemo da i doniramo nešto dobrotvorne svrhe. I kako ste to sve organizovali i osmislili?
Pa napravili smo aplikaciju koju to, čim platite nešto na kasi, onda imate na post terminalu da izaberete koliko želite da donirate, kome da donirate i odmah li su mjesta možete platiti to kao kartice. Da li ćete se prijaviti naredne godine ukoliko bude hakatona, proverit ćemo? Pa, vrlo moguće. Ja ću naravno pratiti vaš rad i naravno proverit ćemo kroz dalje uključenje. Ovoga jutra razgovaramo, kako ste čuli, sa gospodinom Jovanom Milošinovićem, koji je biznis mentor Aleksandra. Želimo i vama dobro jutro i znamo, pratili smo prethodne godine da ste vi također i tada bili na ovom velikom projektu, odnosno na takmičenju. Ovo je druga godina. Kakvi su utisci kada se napravi poređenje? Koliko je uznapredovalo samo takmičenje? Utisci su sjajni, zapravo zahvaljujući Paytenu imamo se ovaj sjajan hakaton i mogao bih da kažem, pošto sam učestvovao i prošle godine, da postaje svak, mislim, iz godine u godinu očigledno postajeći ozbiljnije, zato što je ove godine i timovi su bili ozbiljniji, ideje su bile ozbiljnije i super je videti da mladi žele da se uključu u ovu industriju, industriju kartičarstva i digitalnog bankarstva, zato što su, je tu potencijal veliki, zaista nešto što možemo tržištu da donesemo neke novine kroz ovakve ideje. Mnogo vam hvala i naravno čestitamo i vama, a naravno čuli smo sada kakav je bio plan, odnosno ideja Tininog tima, da li će se nastaviti njihova saradnja i dalja realizacija tog istog projekta, to ćemo naravno pitati njenog biznis mentora, još jednom gospodin Bojan Dornik, želimo i vama dobro jutro. Dobro jutro. Kakav je dalji plan? Čuli smo vrlo bogate ideje i nešto što je itekako korisno na samom tržištu rada. Apsolutno, iskreno se nadam da će te ideje zaživeti, pogotovo što su veoma inovativne i nadasve i humane, tako da iskreno mi ćemo raditi dodatne analize o izvodljivosti i kažem, voleo bih da ih vidim u produkciji iskreno. Da. Kako je izgledao i vaš mentorski rad sa prilično zainteresovanim, obrazovnim ljudima, ljudima koji su se baš investirali kako bi eto ostvarili ovakve plasmane? Pa u spremanje palačinaka, kako sam čuo, tako sam čuo da je bilo u slučaju Tine, ali uglavnom samo usmeravanje, tako da u principu njihova ideja, najviše su doprinili realizaciji toj ideje same, znači u principu samo neko navođenje da budu u okvirima onog zadatog cilja. A samo takmičenje, čuli smo da su kroz 48 časova razvijali njihovu ideju, kakva je samo organizacija tokom samog takmičenja, kako to funkcioniše? Pa u principu organizovao se prvi događaj, to je sastanak gde im je prezentovano šta je negde cilj i odnosno zahtev ovog hakatona, pa u principu podeljeni su im i fizički post terminali na kojima su mogli da implementiraju svoje rešenje. Devojke su prišle naravno posle skupa, dogovorili smo se o njihovoj ideji, pošto kažem opet moram da ponovim da je to zaista sve bila njihova ideja i da su već donekle razradili to, samo smo usmerili u ove okvire post terminala i ono kako bi mogli da prezentuju na kraju na posljednjem događaju, to je da prikažu svoje rešenje i da naravno osvoje eto drugo mesto. Da. Mnogo vam hvala još jednom na svim informacijama. A kakvi su utisci sa drugog hakatona i kakva su bila očekivanja? O tome smo govorili također u našem uravku pa pre nekoliko meseci, a sada razgovaramo o finalnim rezultatima i sa Dušankom Tišmom, project menadžerom Paytena. Želimo i vama dobro jutro. Dobro jutro, Maša, dobro jutro. I kada slušate sada ove naše razgovore, koliko ste ponosni? Pa ponosni smo baš. Generalno, utisci su najjači utisak, ono što je ostavilo, mislim što su već ovde rekli, ali sumarno je da na jedno mesto vidite toliko kvalitetnih mladih ljudi koji imaju cilj, koji su već došli sa idejom, koji žele da rade, koji žele da uče. Sama prezentacija, taj kvalitet prezentacije, žiri i sva publika, svi su uživali u tome. Broj prijavljenih smo već timova pomenuli, bio ih je preko 29, su bili, da kažem, u finalu. I ono što nas posebno raduje je što i ove godine, kao i prethodne, i kompanija Deleze i Castles Technology su bili naši partneri. Ove godine tu je Visa i generalno kad se saberu svi ovi utisci koji smo jutros čuli, negde nam je to vetar u leđa da ovo ima neku perspektivu i da ćemo
ćemo hakaton sigurno i opet organizovati i nastaviti svojim mladim ljudima da radimo na razvoju njihovih rešenja. Gde će svi zainteresovani koji nisu stigli da se prijave za prvi, drugi hakaton moći da dobiju sve informacije o potencijalnom trećem hakatonu? Pa bit će opet ono Payten, srednja crta, hakaton.rs, tu će biti sve informacije, to sada kažem radimo na razvoju te stranice da budu sumirani utisci i prvog i drugog i naravno da će moći svi koji budu želi sledeće godine da se prijave da pokupe informacije koje su im neophodne za to. Čuli smo da je nagrada za prvoplasirani tim pola miliona dinara, koje su ostale nagrade, odnosno za drugoplasirani, trećeplasirani? Drugoplasirani tim je dobio 300.000, trećeplasirani 200.000, četvoroplasirani tim smo ove godine nagradili sa 100.000, jer je bila baš žestoka konkurencija, tako da je to bila odluka žirija i bila jedna specijalna nagrada za, to je, da kažemo, petoplasirani tim koji se u toku hakatona pokazao, posebno zalagao i, da kažemo, odradio takođe velik deo na razvoju svog rešenja. Mnogo vam hvala na svim informacijama i to je bio njima podstrek za njihov dalji rad. Naravno da ću se odjaviti u društvu Aleksandra i Tine i još jednom reći da je uspešno završen drugi po redu Payten Hackathon, a pratite dalje informacije upravo ove kompanije iz oblasti IT-a, naravno bez gotovinskog plaćanja, pa sam sigurna da ćemo i sa ponosom najavljivati i treći i naravno predstaviti pobednike u našem uranku. Da pozdravimo Draga. Drago! Dobro, hvala ti Mašo i još jednom čestitam.